Ljudi ne znaju to, znači to nisu subote, to je bojni gas. Godišnjica je, u pitanju je godišnjica protesta. Znam prošle godine. Jer ja sam napravo doživio u jednom momentu da osjećam ako kad udahne što u tom momentu, to je oduzmeti, znači razlog ima što će poveći da se učiš. To treba današnja godišnjica. Jednostavno, znači taj instinkt za preživljavanje ti prevladava i trebate da bežiš. Došli su svi stvareni, i levi, i desni, centar, i svi živi. Ne, hoću da znam jer sam blizu da izađem. Znači, evo, svako veče, ako budete bilo šta mediji prolazi su tu, da znam. radite od 9 sati, svako veče, oni ne odustaju. Hoću da imam a jedan je uzeo u direktnu mene suzavac i pogodio sa sreće što sam držao telefon ispred sebe ovako, pogodio mi u telefon i u glavu i gumenu masku, znači ona je ono jako debela pa me je zaštitila, ali sam imao povredu nosa, povredu uveta i tako dalje. Znači, da me pogodio tamo gde je trebalo, možda bi mi ubio, niko ne bi odgovarao, bilo bi kao pa šta je tražio na protestu i tako dalje. To je ta naša zemlja u kojoj mi živimo, gde čovjek možda bude ubijen i ništa da se ne dešava. I bio sam tu svih dana dok nije jednostavno to sve utihnulo i nestalo. Veliki je problem, ja sam gledao ovdje, sad ne znam čiji je bio snimak ovdje dronom ovdje što je bio, ali sam vidio, i ljudi to ne znaju, kada se pogleda dozvola, imamo nekoliko, par stotinak policajaca, a okolo je bilo, ne znam, 10-15 hiljada ljudi. Znači, ljudi ne shvataju da su oni sami masa, znači samo da su krenuli, oni bi ih pregazili kako hoće. Jedino što drži ljude da ne pregaze policiju je strah. To ljudi treba da se oslobode toga i da krenu i onda bismo mi našli neki svoj mir. Međutim, na tom snimku se vidi, oni su krenuli i ogromna masa ljudi, ovdje je svi bilo puno ovako ljudi, svi su se povukli i stotine policajca zauzelo ceo ovaj deo. Jednostavno, ljudi moraju da nauče da se ne plaše i da krenu dalje. Ako dobiješ udarac, dobio si, to je jedan put, samo jedan put može policajac da zamate kada priđe. Sledeći put ti njega već obaraš dole i prolaziš dalje. To je ono što ja pokušao ljudima da objasnim, da im malo otvorim da se ne plaše, da bude toliko svega toga. Ali to je izgleda teško postići ovdje. Tako da ustali smo, ali nije bilo ko da povede i onda je to utihnulo, ali smo učili neke stvari, ja sam na primjer video neke greške koje, da sam imao dobri ljudi, da sam imao nekih 200 momaka koji su onako malo ozbiljniji, imaju srca, te policajce bi pregazili ovako. Vidio sam razne njihove stvari. Evo, mogu da kažem odmah nešto detalje. Prvo, to su bili potpuno nespremljeni policajci, oni su pod teškom opremom, kada treba da trče, oni potrče 20-30 metara i riknu, bukvalno pod maskama su, ne mogu da dišu. Znači, da uzmeš da ih izmaraš, dođeš do njih pa teraš ih da trče, ti vrlo brzo možda ih zamoriš i posle toga može nešto kako hoćeš. Kada izbace suzavce, oni bacaju preko gore 20-30 metara, kada bace ne povlačiš se nazad, nego protrčiš ka njima, jer suzavci osadu iza i pregaziš ih, razumiješ. A ljudi to ne znaju, jednostavno, to je ta strategija koja tek treba da nauči i to smo naučili od ovoga, vada će biti sledeći put prilike. Bravo! Ti dade! Bravo! Bukvar, kako se, bukvar, a kad kažeš 200, toliko je imao Trotski, to malo ljudi znaju. Dobro, nije imao 200, par stotina više, ali za jednu Rusiju koja za Srbiju 200 odabranih ljudi kada je započeo Oktobarsku revoluciju prvi dan. Malo ljudi znaju da je samo Trotski hteo da se Lenin ustane u tom trenutku su se oplašili. Tako da je teško naći 200 odabranih ljudi. To je brigada koja menja istoriju. A ovo je samo digresiju, kad je čovjek rekao živcer, policiju nisam nastavio, on je mislio u smislu pozitivno. Kaže, vidiš kako je hrabar, stoji na crtu priče i onda su počeli baš o saobraćaju da pričaju. Neke stvari koje si ti pokazao u ovoj emisiji, pošto sam ja loš vozač, a ne pratim toliko. Damljane, sve da te pitam nešto, kada vidim na ulici bilo kojeg momka ili osobu koja nosi vašu majicu, a ja prepoznajem vaše majice, da li to mora da znači da je narodna patrona? Ne ozbiljno. Znam sam bacio pre 3 dana video klip gde je konflikt sa policijom, ovo što se desilo u Zilu u Kragujevcu, gde je država u saradnji sa ovom kriminalnom organizacijom Leviatan pokušala da otme azil i da čovjeka koji je apsolutni ljubitelj životinja, da ga predstavi kao ubicu. Ja se pojavio tamo
i ono, ja znam napred sa njima što trebam se pokupili i otišli. Taj snimak evo treći dan, znači imam preko 100.000 pregleda. Ljudi vole raj. Ja ne čuli da su se neki momci skoro pozivali na nas. Kako da se ponašaju ljudi svi na ulici, što se tiče snimanja, što se tiče svega. A ponašali su se bahato i bezobrazno u kafićima, kao traže migrante, pijani. Dominikani smo pijani u majicama, drugoliko pijani, ne idemo u patrole. Ne mogu ja da idem svakog da spačavam, ja nisam zaštitnik građana. I upozoravam takve ljude da mogu da snose posledice, ali mi ako to čujemo i budemo ljudi moraju sami da ne samo da ćemo skinuti majicu, nego neće pasti više napad da se pozove na nas. Jer ovo je jedna kampanja koja ne sme da se ugrozi. To je suština što ja pokušam. I ovdje samo u čojstvu i u našem. Sad mi pričamo i bavimo se kakvim kretenima i sve. Znači kao što postoje lažni policajci, postoje i lažne... Ne mora da znaš da su lažne, ne, dođe neko pa iskoči, napije se, ima neku želju da nešto uradi. Neka nisu to ni najgore namere, a ispane najgore, tako da sve pozivam da paze kako se ponašaju. Ja se nikad u životu nisam pozvao narodne patrole, a kamo li neko da kaže skoro neko ušao u kafić, ponaša se bahato i rekao, evo sad ću zovem Damljan. Ja nisam saznao ko je taj momak, ali do nas su došle te stvari i to je meni katastrofa. Molim sve da se tako ne ponašaju. Kao neko ko baš demontira ovaj mafijaški sistem. Ovo je možda Karadžić, ustanički Srbije. Ja od tebe učim Saki za to. Sjajan si kad je to u pitanju, kad trebamo da treba otkriti. Treba i zagovornici tvoji da otkriju kako funkcioniše taj mafijaški sistem. Pa mene zanima 7. jula si došao ovdje i svega. Šta si ti mislio, da li se boriš protiv neke vlasti srpske ovdje ili protiv organizovanog kriminala koji preuzeo srpsku državu? U Najkama nije dobro. Pre svega dobroveče svima. Nije dobro. Pre svega, Dejan, ja sam došao 7. jula da ne bi ponovo bili zatvoreni. Što je bio glavni, ispravno ti kažem, glavni motiv zbog čega sam došao. Idemo dalje ljudi, ajde sad malo pauza pa idemo dalje. Jednostavno sam shvatio da nas vlast praktično... I to vam je to. Da treba od nas budale, da ne kažem nešto težno, da ne treba toga, ne znam da se ljudi sećaju, pre toga je prvo bila zatvorena, pa onda kad su trebali da se održe... Snimam ja i dalje. Snimam i dalje. Snimam sve živo. Šta vi imate da kažete o ovoj lepoj večeri? Godišnjica. Nema ništa. Vidim, svi su novinari tu. Sa ovih malih. Uglavnom. Da. Kolibri. Samo nema kolibri. Vi ste ozbiljni odgovorni. Tako. Međutim, nema Srđana Žunića. Za Žunića važi zakon. On je zatvoren. Jeste zatvoren. A zašto je zatvoren? Zašto drugi portal koji nosi bič ide, preti, pljuje, vređa? Zašto on nema nadnogicu? Ali bitno da ne kaže da ne radi za udbu. Malo sutra se zajebava. Idu i zajebava narod. Ja sam ostao da snimam. Vi znate da ja snimam sve. Snimajte, ja i to govorim da se to čuje. Nisam, ja ne radim za udbu, nosi bič, slazno oružje, kako može pored takozvane udbe? Kažu da ne pripada zakonski hladnom oružju. Da, kako da ne, bič, malo, nemoj da se zezamo malo. Pa i onaj sprej su Damljana privodili za sprej. Da, to je tačno, da, to je glupost. Zove uzmite motike, uzmite ovo, ustanak narode, koji, mislim, i on je na slobodi, šeta Žunić zatvoren. Je li tako? Meni žao Žunića. Mislim, ne volim selektivnu pravdu. Da, meni žao Žunića što čovjek je bio tako najbolji. Ne volim selektivnu pravdu. Ako se poštuje zakon za njega, onda izvolite i za ove... Kažete mi šta mislite uopšte o ovom šarenilosti. Svi su tu, lepota je, stvarno znači lepo je ljudi. A svi su tu. Mnogo je vruće. Jedino što je vruće, ali video sam mnogo saboraca. Znači vidi se tačno sreća, osmeh, vidi se osmesi među ljudima. Joj da nam je ovako stalno.
a ne 5 puta po 10 ljudi. Kad će biti, daj Bože, majko mila. Eto ljudi, šta da vam kažem, to vam je otprilike to. Evo ovako, još malo ja ću još malo morati da se povučem, pošto moram da idem kući, šta da radim. I momak od Srebrenice, moram da uključimo koji važe za naklonjenje opoziciji, bez obzira što ja mislim da to jednostavno privatni strani mediji. Mislim da je užasna jedna stvar što su svi oni nazivani huliganima, vandalima, plaćenicima, ubačenim elementima. Ja baš imao sam u tom periodu dosta sam pričao sa ljudima koji vode opoziciju. Ja mu kažem, čovječe, kako možete zovete te ljude huliganima, vandalima? Ja, na primjer, dobar deo ljudi koji su zaista gore bili na stepeništu lično poznajem kao sjajne momke. Čak tu su došli i neki momci iz Mladenovca koje poznajem, bajkeri, zaista sjajni momci, domaćini, vredni momci, jednostavno nisu htjeli na to da pristanu zaključavanje. Znam on kako je, na primjer, direktor jedne jako uspješne firme, isto došao, znam drugog dečka koji ima svoju firmu, ozbiljno prijatelj, znači niko tu nije došao iz nekoga besa da glumi neko ludilo, da se bije tek tako ono sa policijom, jednostavno nisu ljudi htjeli više da budu zatvoreni. To je bio glavni okidač te večeri i mnogo mi je drago zbog toga što je, ja mislim da je to večer da Aleksandar Vučić dosta izgubio pa i na autoritetu, zato što oni misle da on i dalje može tako suvereno da vlade bez da narod išto odlučuje, što već je narod pokazao da može da odluči da će biti zaključan ili ne, mislim da to više neće padati na pamet, mislim da je to jako ključno. Meni šta mi je bilo zanimljivo, to je bio jedan incident, to je bio proces taksista. Ja sam već tu vidio da više nema toliko moć koliko Fronta predstavlja i duva sa kojih televizija, staćama frekvencijom, te dečije televizije, Happy, Ružičarske, Kinč, tako neki. To je bio protest taksista. Ne znam koliko su ljudi sada srećuju, taksisti su jednostavno izašli na ulice, 2 dana su blokirali grad i oni moraju svima da isplati po 10.000 €. Kako bilo cifra? 10.000 ili milion dinara, 8.000 €. Oko milion dinara, oni moraju svima njima da isplati. Ja sam tu već uspio da vidim koliko je on tu na staklenim nogama i koliko on tu može par sati ga deli od pada. Par sati, par hiljada ljudi koji su ozbiljno se nameračili ili da mu uzu pare. Nemam ništa, se razumemo, nemam ništa protiv taksista, drago mi je da su ljudi uzeli pare, čak imam neke drugare koje rade kao taksisti. Ali imam jedno drugo pitanje, ovako to je jako bitno. Zašto i mi svi ostali nismo uzeli pare? Znači zašto mesari, pekari, drugi ugostitelji, vlasnici mali milion privatnih radnji, kozmetičari, svi su drugi bili zatvoreni. Zašto i njima nije isplaćeno po 10.000 € plus naravno sve ostalo kao što i taksistima isplaćeno. To je jedan problem i tu se shvatio kako ovaj režim funkcioniše. I to ljudi na tom primjeru baš dobro mogu da vide da režim funkcioniše samo u onom trenutku kad osjeti, da kažem, tvrtku. Znači to veče kad je bilo, kad su pokušali nas da ključaju, kad su vidjeli nešto je narod spreman, sutradan su odustali, ako se dobro sećam, već sutradan su doneli odluku da od toga nema ništa, mada narod bez i drugi, treći, četvrti dan došao da iskali. A ovo je drugi primjer, isto kada je režim popustio, to je kad su taksisti štrajkovali. Oni su uzeli, došli, blokirali su grad i oni su dobili pare. Čini me ostale branše da ne vide taj primjer i da isto tako ne traže, da isto na taj način ne traže pare, da se jednostavno se naproti. To je danas sada, ja moram kući, nadam se da sam preneo šta mogu da vam prenesem. Njihove odluke, kako su bili destruktivni naravno. To su nema podele, dva dobra primjera kako režim funkcioniše i koliko režim zapravo trud. To malo ljudi primeće, oni te primjera uglavnom žele da na sve moguće načine da uguše ili da zatvore ili da poremetila me tribina. Šta mi je isto dobar primjer, to je što sam primetio da se odluke u tim slučajima, kad režim osjeti da je problem i da su ljudi konkretni i donose se odmah. Znači to nema odugovlačenja mjesec, 2, 3. Tu se odmah donose odluke i odmah se isplaćuju. To je nešto što bi želeo narodu da objasnim da može se izaći na kraj sa njima, samo se mora znati šta se hoće.
Ljudi, evo, znači, vidite, možete vidjeti što vam je ta atmosfera, još uvek, dok snimam još malo. I to vam je, ljudi, to. Četvrti dan se ništa bilo, tu sam pometio na što je sve režim spreman, pošto je tog dana je režim uspio ubaciti tu grupu ljudi, sedi ekipu i vidio sam kako to na jedan fin način, kako Vučić ima, ima dva načina, jedan od najbitnijih, to je da ekstremne elemente policija izdvoji, ove koji su najveći protivnici, a drugi deo kao što je bilo ovaj primjer sa... Da, dobro, ovako bi češće trebalo da bude, narode, znači da imamo sve, znači i borce, i operativce, i nas umetnike, i borce, i tako dalje. Da, svi da dođu svih fahova, da čujete iz više uglova i sa više strana, sve, znači sve ima negde smisla. I kada pričaju o koji način, kako se osloboditi i tako dalje, ja uvek imam odgovor, znači kao anarhista i borac, znači Island metoda, samo dovoljno da se skupite solidarno, znači dovoljan broj naroda da se skupi. Već smo to imali 5. oktobra, ne mora da bude nasilno, budemo pametniji ovaj put, ne dajmo da neko ništa isprovocira, nego idemo na prave adrese, institucije, pitamo ovdje i u Ustavnom sudu odavde 200 metara, znači sve ove sudije Ustavnog suda, zašto ne radite svoj posao? Znači da vidimo ko radi, ko ne radi, da dobiju momentalni otkaz tog dana, da nama ispostave, da smo mi narod, mi smo država, da nam ispostave šta su radili, gde su ti kriminalci, gde su ugrožavanje ljudskih prava, gde su ovakva, kao malo pre što je čovjek dečko rekao, ovdje student da i on bio kidnapovan od strane BIA i tako dalje, 4 sata, ja sam negde vjerojatno 3 sata i nešto, od istih ti ljudi također tamo, znači kod pravno. Prema tome, mi moramo da imamo svi slobode, da se izborimo za te osnovne slobode. Kada nema osnovnih sloboda, mi ništa ne možemo da uradimo. Ali to se radi upravo tako sa velikom masom naroda, kritičnom masom naroda. Kad si bio kidnapovan? Bilo je pre par meseci, znači u toku zime, znači pričao sam to negde na nekom intervju na frontu i tako dalje, bar sam malo pomenuo. U svakom slučaju, ljudi moji, znači moramo da budemo sasvim solidarni i složni i samo kažem dovoljan broj. Nemojte čekati zadnji trenutak, ne valja. Ovo je dobro, sada je leto, sada je lepo vreme, dođite da se vidi, da se zna da nas ima dosta, da se ne plašite, pa evo živi smo i mi ovde godinu dana koji dolazimo. Znači samo da jednostavno se vidi da smo dovoljno hrabri kao pojedinci, kao narod i da se složimo oko tih osnovnih stvari, kao što je rekao Dumanović, znači da idemo na prave adrese, da ih pitamo šta vi radite, ako ne radite, doviđenja, zvaćemo vas ako bude potreba. Znači oni moraju da dobiju otkaz od naroda, mi smo ti poslodavci, mi smo, znači oni su naši zaposlenici i to je to. Dobit će otkaz kad Vanja Vučić dođe neće. Jeste kriminalna organizacija u pitanju i u potpori, nema ništa od samo da kažem, nema ništa od izbora, izbori su svaki put pokradeni, nemojte se nadati u tome, nemojte da vas laže opozicija, nemojte niko da vas laže, mi ne brojimo glasove, kada bude javno glasanje, kada izađemo ovde, nešto možemo da uradimo, to sve zavisi od nas. Zapamtite Island metoda, 300-350.000, pola miliona nas ima u Beogradu i više, znači dođite i sve rešavamo tog dana i dana, 2-3 dana, kao na Islandu, pogledajte i molim vas šta je Island uradio, ljudi sa Islanda, drugačije ne može, samo kritična masa, složnih, solidarnih i prosvećenih, hrabrih naravno, setite se predaka, moramo budemo hrabri, slobode nema bez hrabrosti. I koji nema tu opozicijnu emociju. Znači to je jedno, jako je bitan taj odnos, pre svega to je jedan dokaz jedne posvećenosti, borbe za institucije, borbe za pravdu, borbe protiv kriminala, borbe protiv mafije, to je znači jedna jako važna stvar. Znači pre svega to udruživanje. Taj primjer je kod nas bio dobar, moram to reći, taj neki odnos možda udruživanje kroz taj neki savez za Srbiju ili tu neku platformu kada su te neke opozicijne organizacije stale i mogle na neki način da pošalju jednu mnogo jaču poruku. Nakon toga smo imali i proteste i otkrivanje određenih afera i to je se sve iznelo se jedna dobra ideja bojkota koja je bila apsolutno opravdana u tom trenutku. Ne samo taj savez za Srbiju, već i neke druge organizacije koje su to podržale, koje su pozvale i to je bila jedna dobra odluka i time se potpuno devastirao taj sistem, ali nakon toga vidjeli smo da ne postoji ta neka doslednost. Neki su iz opozicije ili prešli na drugu stranu, neki nisu održali reč. Ovaj bubanj je oborio Slobo, oborit će vala i ovoga. Potpišu jedan papir i ne mogu da drže svoju reč na par meseci. I to naravno mora da postoji jedan jasan odnos da ti ljudi koji ne drže svoju reč, koji iznevere građane da ne mogu da posle toga dobiju to poverenje. Jer ako opozicijni činjenici koji su, na primjer, održali
svoju reč. Nakon toga hoće da stupe sa tim ljudima koji nisu mogli ni pola godine da drže poverenje građana i da održe svoju reč, onda opet tu znači postoji jedan čudan odnos, znači pre svega mora da se zadobije poverenje građana, a što se tiče same situacije u Crnoj Gori, ja sam stvarno dosta učestvovao u svim tim događajima koji su pokazivali kakav je taj karakter režima Mila Đukanovića, koliko se tu udarilo na te neke osnovne elemente ljudske slobode, slobode veroispovesti i tako dalje. I mislim da sam na neki način i ovdje u Beogradu sa svojim prijateljima koji bi bilo stvarno puno doprinjeno da se vidi taj karakter režima i da to dođe na neki način do tog nekog prvog plana da se govori o tome. Ali sad nakon pobjede oni nisu sposobni da održe to, da očuvaju, da budu složni, da deluju jedinstveno, onda na neki način postavlja se pitanje da li su oni uopšte sposobni da vode tu državu ako svi zajedno ne mogu da se dogovori, da pokažu to jedno jedinstvo. Ali što se tiče te naše neke političke situacije, pre svega utraživanje, a to je jedna jasna poruka, znači to ljudi žele da vide to neko jedinstvo, taj neki nastup koji ima nekog smisla i nekih stvari, ideja, par nekih stvari za koje će se svi založiti, to je neka suština. Mislim da ta neka sinergija pokazuje ljude, a ne na neki način taj neki sebičluk i egoističan odnos i da svi misle da su neki lideri, svi hoće neke pokrete, neke, mislim, to ne dobija, dobija samo fond. Respekt za sve. Tako je. Koliko uspe, ali ćemo se uvek poštovati zbog starih dana, smo da bili na ulici zajedno. Ja drugačije vidim. Daltonista ne vidim boje. Crno-belo. To sam htio da kažem. A ne znaju ljudi, ne mogu da shvate ljudi, to neka gledaju panoramu, nek slušaju naš razgovor. Kada ljudi budu vidjeli mojim očima, bit će drugačije. Dele se. Ja ne mogu sa njime, ovo ne mogu s ovim, ne mogu s onim. A ovaj trlja ruke ga je, to je dobro, ima 100 godina da vada. Mi smo ovdje u Beogradu, vidljivi smo, srećom, lakše nekako da se izborimo. Njega je ubilo, ovo ne može podnesi. Malo manji nestima, kakav je to utjecaj, to je vezano sa Kragujevcem i da li su uspeli u svoj toj borbi. Ovo da večeras, to je onaj moj svijet, svi kao jedan, ovo večeras. Plovanje što šta je večeras bilo? Šareno, kad su došli svi živi. To je novac koji može da ti naplati. Da si mnogo? Pa nisam ja znao, ja sam slučajno video, nije najavljena, ja sam ono bubanj zasviran, kad ono tribina, pampor, već sviran zbog njih. Ali dobro, ispunio sam običanje. Ako nema nekog da ih podrži bilo kako redinski, to sve stradaju do jedna. Čak i ako dođu do kamernim marionetkim nastupa sam se niko ne može ti zabraniti da nešto kažeš na kanal. Silađe i tako dalje. Ovi seku, ja ne sečem ništa živo. Što se tiče ovdje u Kragovcu, znači čisto da kažem šta se stvarno desilo. Zelnoko sam, makni. Nemoj tako ovako mi, ljute se. Pa smo povezali 22. Idemo dalje. Idemo malo do poja i ja bežim kući. Gotovo, ja kasno ovdje ljudi. ispikerisao, znači klasičan onaj naš prijatno ti bilo poj. kriminalni mentalitet, ali mentalitet. Oni su smislili, aha, dobro imamo azile, sad ćemo mi znači da stavimo ove leviatance, da oni naprave neki video, oni će dobili kao priznati ljubitelje životinja, oni će dobili taj snimak da optuže čoveka, mi ćemo odmah da pošaljamo policiju, policija će da dođe i da brutalno uhapsi čoveka, čim da brutalno uhapsi, znači to mora da znači da je on stvarno neki ozbiljan kriminalac i onda će simultano svi ovi režimski mediji da objavili kako je uhapšeno bica i mučitelji i tako dalje. I to su i uradili, razapeli su čoveka, ali nisu račili da će da se pojavim tu na lice mesta i da opelodani znači šta se pokrije. Poenta je bila cijela priča da se taj azil u Kragovcu, to je najveći azil, uništi, da se da primer kao svim ostalim azilima, da se ne bune više, da se svi azili preuzmu, da oni Pavle Bihali, znači zadnji bili su Timović u pozadnji, nije ni bitno da preuzme kao te azile i da onda kao se predstave Evropsku uniju kao oni zaštitni životinja, da uzimaju novac i to je to. Znači vrlo lako, oni tamo imaju 1200 pasa, mogu to da ubiju 1200 dostave za slikanje, da prikažu da imaju tamo da uzimaju. To su neograničene neograničene koliko mogu da smišljaju prevare što mogu da rade. Međutim, eto sad smo ih posujetili, bio je došao i ministar policije na lice mjesta da kaže kako je tu centar za treniranje pasa i tako dalje. Međutim, sad ne čujem da se javlja po tom pitanju i
Tako da, eto, to smo rešili, čovjek je na slobodi, 23 sata, radimo na tome da se oslobodi optužbe, 11, da bude bio oslobođen optužbe i krećemo protiv koliko je sati, 11 i 10. Krivične prijave protiv svih koji su to doprineli, pre svega direktnom ugrožavanju bezbednosti 1200 pasa životinja, jer te životinje su oni svojim akcijama direktno ugrozili, a predstavljaju se kao zaštitnici životinja. Znači, to ćemo da uradimo. Ja ću lično tražiti da se organizacija Leviatan zabrani, da se oni Pavle Bihali zajedno sa njihovim ovom svitom pohapsi i da se procesuiraju i da se vidi ko još iz države učestvovao u svemu tomu. I nećemo stati dok to ne budemo uradili. Vidim da je momak jedan, Pavle Grbić, čini mi se, da je podneo već inicijativu za zabranu tog pokreta, tako da ćemo raditi na tome u narednom periodu. To će trajati, jer mi nažalost živimo u državi Srbiji, ali ćemo završiti to na kraju i to je prilike ta neka priča. Tako da, ja pričam ljudima, svi smo mi taj Dejan Gačić iz Kragujevca. Znači, svakome može sutra da se desi da bude razapet na krst i da dođe mediji i cela država da se sruši na njega i da ga optuži za nešto što uopšte nije kriv. Znači, da, svi, to je to. Znači, mi moramo boreći se za nekog drugog, za neki drugi problem, pa makar bili i psi, što kaže. Odjavljujem se. Psi su isto važni kao i sve ostalo.